Da bi Srbija postala deo Evropske unije, mora da primjeni niz novih standarda, a neophodno je i usklađivanje zakonodavstva sa evropskim. Bugarska snažno podržava ulazak Srbije u Evropsku uniju, izjavio ambasador ove zemlje u Beogradu Ratko Vlajkov. On je u Nišu na konferenciji pod nazivom EU Srbija i Zapadni Balkan rekao da je Bugarska ove godine za projekte izdvojila 700.000 evra, tri puta više nego 2017. godine. Kako je dobro izvestno, 17. maj u Sofiji, 15. Glavni prioritet Bugarske je proširenje Evropske unije i ulazak zemalja Zapadnog Balkana. U tom smislu, za nas je veoma važan sastanak koji će se dogoditi 17. maja u Sofiji, kada će se nakon 15 godina lideri Evropske unije sastati sa liderima zemalja kandidata sa Zapadnog Balkana. Za nas je to izuzetno važan trenutak, jer ako postoji jasna politička volja, razmatraće se i specifična pitanja vezana za perspektive zemalja kandidata. Srbija i Bugarska su prošle godine ostvarile trgovinsku razmenu u iznosu od preko 1.000.000.000 evra, kazuje direktor Regionalne privredne komore Aleksandra Milićević. Srbija je ostvarila veliki suficit u toj razmeni. Za 250.000.000 evra je više izvezla robu. Ono što je takođe bitno, očekuje se završetak autoputa između Niša i granice sa Republikom Bugarskom, što će dovesti do toga da se te veze i pojačaju, da se poveća protok i turista, ali i biznisa, to jest da više kontakata se ostvaruju u privrednoj sferi. Imamo ovde, jel tako, prisutne i jedan već sada ozbiljan broj bugarskih investitora, što je jako dobro. Milićević kaže da bugarski investitori zapošljavaju ozbiljan broj radnika i imaju tendenciju povećanja u sferama u kojima se ta proizvodnja održava. On je dodao da se Privredna komora Srbije svakodnevno trudi da pojača ekonomsku saradnju, posebno ako se uzme u obzir činjenica da je Regionalna komora u Nišu teritorijalno najbliža Bugarskoj.